Bogu hvala, vek i po proživeh u zdravlju i radu. Slutim da mi je vreme umirati, te ove reči u pero govorim prijatelju advokatu Miliću, jer u vas, deco, sve zajedno nemam ni malo poverenja. Žao mi je što ste moji, a ne deca nekog mog neprijatelja. Što se tiče moje imovine, a to vas najviše zanima, mogu vam saopštiti sledeće. Sve što imam, ostavljam samom sebi. Pantelija. Prolazi dan za danom, godine se nižu i tako u Srbiju stiže biznis transfer, kada sinovi, kćeri pa i zetovi bi trebalo da naslede majke i očeve. Prenos poslovanja je sastavni deo života svakog preduzeća kao i života svakog vlasnika firme. Najčešće je proces biznis transfera povezan sa odlaskom u penziju ili penzionisanje je samo jedan od razloga. A u razvijenim zemljama sve je prisutniji trend ranijeg povlačenja iz poslovanja zbog promene interesa i profesije osnivača ili želje za pokretanjem novog preduzetničkog poduhvata. E tako je u svetu, ali Šumadinci bi rekli ne mora da bude i kod nas u Srbiji. Koji su problemi specifični u stvari za taj transfer sa očeva na sinove? Prvo, taj transfer uopšte ne mora da bude sa očeva na sinove, nego transfer mora bude sa generacije preduzetnika koji su početkom 90-ih pokretali biznise na nekog drugog. Da li će taj neko drugi biti njihova deca ili će te kompanije biti prodate? Kome će biti prodate, to je sad posebno pitanje. Srbija se prvi put, kao i sve zemlje bivše Jugoslavije, susreće sa ovim problemom i prvi problem je upravo u tome. Mi nemamo iskustva sa ovim. U Evropi, u normalnim državama, stotinama godina traje transfer sa jedne generacije na drugu generaciju. Pa postoje načini kako se deca pripremaju da bi nasledili biznis. Postoji podrška i države da bi, ako neće deca nasledila, da bi nasledio neko drugi. Ja sam prošle godine bio na konferenciji u Malti, na Malti Evropske unije, na temu biznis transfera. Ministar privrede države Malte je sedeo ceo dan na konferenciji. Zašto je ministar privrede Malte sedeo ceo dan na konferenciji? Zato što je dokon i nema šta da radi? Ne, nego zato što je svestan da u zavisnosti od toga šta će biti sa biznis transferom, zavise i desetine u nekim državama i stotine hiljada radnih mesta. Znači, ovo je najmanje je ovo problem, ja ovo možda sam već dosadno što ponavljam, najmanje je problem biznis transfera, pogotovo kod velikih i uspešnih kompanija privatnih, najmanje je to problem vlasnika i njegove porodice. Oni novac imaju. I još ako i proda firmu, odlično. Ali to je problem onih ljudi koji treba da rade, odnosno koji rade i trebaju u budućnosti da rade u tim firmama. Znači, da li će biznis transfer biti na decu ili će otići na neku drugu stranu, to zavisi od mnogo faktora. U razvijenim zemljama koje imaju dugu tradiciju preduzetništva i privatnog vlasništva, područje biznis transfera usko se povezuje sa problematikom razvoja i održivosti porodičnih preduzeća. Porodična preduzeća su važan deo svake ekonomije, a njihov značaj se prepoznaje kroz udeo u broju zaposlenih. Danas negde od 50 do 80% zapošljava privatni sektor, a udeo u ukupnom broju preduzeća je u zapadnoevropskim zemljama veći od 65%. Upravo ovi podaci govore koliko je za ekonomije pa i države važan biznis transfer koji je neminovnosti i Srbije. U Srbiji imamo 12.400 preduzeća, malih i srednjih, odnosno privatnih, sa 60.000 zaposlenih, koji zaista kroz biznis transfera su pod velikim rizikom. Ali u Evropi imamo 400.000 preduzeća koje zapošljavaju 2 miliona i oni su u biznis transferu. Kuda to sve vodi?
kada je u pitanju, mi danas govorimo o konkurentnosti, i ne samo preduzeća, i ne samo ekonomija, nego konkurentnosti država. Ako ne nađu partnere, gde ta preduzeća idu? Jer je 95% malih i srednjih preduzeća u stvari stimulans razvoja evropske ekonomije. Ovo istraživanje pokazalo, znači, da tih 12.000 sa 60.000 zaposlenih je rizično. Šta to znači? To znači da su njihovi osnivači stariji od 55 godina i ne shvataju dovoljno ozbiljno kompleksnost i složenost biznis transfera. Mislim da nekih 170.000 ljudi sveukupno radi u kompanijama koje imaju preko 50, čiji osnivači imaju preko 55 godina, ali ova grupa o kojoj ste sad pričali, znači oni su rizični sa te strane, jer njihovi osnivači, vi imate zanimljivo, tako, ne mali procenat ljudi koji imaju preko 60 godina i na pitanje kad mislite da se povučete iz biznisa, oni odgovaraju ne planiram to da uradim u sledećih 10 godina. Znači, s te strane su te kompanije rizične. Da, taj broj je već u Evropi, zato što je i Evropa, hvala na pitanju, je onako puno veća kod nas. Ono što ponavljam stalno, i rekao sam vam i malo pre, ono što jeste problem u Srbiji, mi nismo spremni za ovo. Namera ove publikacije, prva namera je otvori ljudima oči, da postanu prevashodno osnivačima. Oni imaju i privilegiju, a i zadatak da promisle šta će to biti s njihovim kompanijama. Imaju tu privilegiju, taj zadatak u okruženju u kojem vladaju mudrosti dok dišem, ne pišem, misliću sutra i tako dalje i tako dalje. I uporno se odlaže ovaj proces tranzicije. Kad mi stvorimo preduslove da se ovaj proces tranzicije pokrene i završi, onda možemo pričamo o konkurentnosti. Sad pričamo o nečem što jeste preživljavanje. I molim vas, ono što je isto tako bitno. U istraživanju su obuhvaćene kompanije, znači čiji su osnivači stariji od 55 godina i koje imaju više od 20 zaposlenih. Znači, ne pričamo o mikroradnjama i preduzetničkim radnjama. Tu je problematika sigurno još veća i veća. Prema istraživanjima, samo 30% porodičnih preduzeća preživi prenos poslovanja na drugu generaciju, a svega 3% ima duži životni vek. No za decu naslednike se kaže da su nepripremljeni, da su to deca odgajena na zlatnim kašikama, da su troškadžije, skloni provodu i džabolebarenju po sistemu neka ide život. Ali da ima u Srbiji i onih koji su na vreme izvršili transfer, potvrđuje i ova priča. Kraj ramena si mi stao na visinu probak, pa mi kaže, gledaj čale, jednaki smo oba, pa mi kaže, je ko čale. Najpametniju stvar koju smo radili žene i ja je kada smo 89. godine, znači ona je osnovana 89. godine negde u novembru, pre toga i nije mogla da bude osnovan, jer tada negde u oktobru je i donet zakon kojim se omogućava da privatna preduzeća mogu da se osnivaju. Znači, kada je uveden kapitalizam i mnogo malo ima preduzeća u Jugoslaviji koje još uvijek postoje, a koja su osnovana pre naš. Mogla su to teorijski jedno mjesec dana pre nas. Kažu da osnivač teško se odriče one matice preduzeća. Kažu da je preduzeće njima kao sin ili kćer i ne izlaze iz tog posla. Jeste vi uspeli da se izvučete iz tog posla i zaista ste predali to svojoj deci ili se još muvate tu i tamo? Pa znate šta, različita je praksa. S jedne strane, često ove gazde ili kako da ih nazovemo, osnivači tih preduzeća dođu u neku fazu kada su ipak ovladali tim preduzećem i nije tako teško kao što je bilo na početku i teško im je onda i da prepuste nekome drugom da vodi preduzeće s jedne strane. S druge strane, nekako misle da su im deca još uvijek mala, da oni ne znaju, da jedino znaju ti osnivači stariji, da roditelji znaju, a da im deca i dalje su na nivou, ne znam, nekoje adolescencije.
Đorđe, da li i u kojoj meri se čovek svesno i nesvesno meša i da li vi i vaša supruga imate potpuno poverenje u dalje vođenje kompanije ka novim ciljevima, ka budućnosti? Znate šta, ja više nemam šta da imam poverenje. Ovih 3-4 godine, 5, koliko su oni praktično preuzeli i jedan i drugi posao. Ovaj stari malo više u hotelijerstvu, a ovaj inače mlađi Uroš u proizvodnji, odnosno u modi, su pokazali da su sasvim dobri. Ja sam ne ubeđen, nego znam da je firma pa bar jedno 25-30% bolja nego što je to bila kada smo mi vodili u to. To dokazuju činjenice. Znači, podudaraju se interesi roditelja i dece u smislu vođenja firme i ostvarivanja cilja. Znate što, u našem slučaju se pokazalo izuzetno dobro. Čak je dobro i za firmu što su oni preuzeli. Ja pre 5-6 godina, da mi je neko kazao da će firma da padne 30%, bio bi presretan, jer je sasvim normalno kad dođe do tog preuzimanja da dođe do nekih turbulencija, međutim, u našem slučaju, stvarno Mona je jača nego što je bila kada smo mi vodili taj posao. Obično za decu biznismena se kaže da su to deca koja su odrasla na zlatnim kašikama. Vaši sinovi su završili ovde fakultete, oni nisu odlazili tamo. Da li je to znanje stečeno ovde dovoljno za vođenje firme? Pa sasvim dovoljno. Znate, ako je nešto na evropskom nivou, da kažem čak i na svetskom nivou, to je ovaj naš državni univerzitet. Znači, to je i dokazano među 300 ili 500 najboljih univerziteta u svetu. I zaista nekada ne shvatam ljude koji pošalju decu i očekuju da se oni vrate i da ovde nastave da rade. Znate, to je jedan drugi ambijent tamo i često se dešava da ih ne šalju da bi stekli neka veća znanja nego koje bi mogli ovde da imaju, već ne znam, neki drugi najčešći iracionalni razlog. Ja sam sasvim siguran na Beogradskom, a mislim ne samo na Beogradskom univerzitetu, zaista mogu da se steknu elementarna, osnovna znanja i da su stvoreni preduslovi da deca uz stalno usavršavanje, uz možda i usavršavanje, specijalizovanje u inostranstvu, steknu zaista dobar nivo znanja i ne vidim taj razlog. Možda toga ima, ne znam, u nekim tehničkim fakultetima ili ne znam, jedan ekonomski fakultet je sasvim na nivou svih drugih. Tomislav i Uroš su završili fakultete? Jeste. Tomislav je završio pravni, a Uroš je završio ekonomski fakultet. Znate, slušao sam u njegovu odbranu diplomskog rada. Ja sam mislio uvek da sam ja za pogonsko računovodstvo stručan i da izuzetno dobro znam. Tek tad sam video kako je moj sin zna. Znate, da je mnogo više ovladao i jednostavno, treba znati da su deca uglavnom prevazilaze svoje roditelje. Tako da mi često nemamo poverenja, ne znam iz kojih razloga. Istraživanje Evropske unije govore o različitim biznis transferima kao faze u razvoju poslovanja, bez obzira na vlasničku, upravljačku strukturu preduzeća. Poteškoće u savladavanju biznis transfera procesa ima oko 150.000 malih i srednjih preduzeća godišnje u odnosu na 600.000 koliko se procenjuje da godišnje prolazi taj proces, te je na taj način ugroženo oko 600.000 radnih mesta. Kompleksnost biznis transfera je rezultat pravnog, finansijskog, poreskog, organizacijskog i psihološkog aspekta ovog procesa. Budućnost svake ekonomije, pa i na mikronivou, sastoji se u tome da se privuku sredstva, odnosno kapital, da bi se išlo u budućnost, razvijali kapaciteti, tehnološki usavršavali itd. Kod nas u Srbiji, s ponosom ti ljudi preko 55 godina kažu, dobro je, ja nisam imao partnera, a sada po cenu života hoće svog sina ili kćer da uvuče u partnerski odnos. Ima li tu logike? Da, to je, kuda to vodi? Da, to je nešto zanimljivo. Znači, ukoliko se... Znate, šta će biti s kompanijom? Da li će ona ostati porodična ili će biti prodata? Zavisi od nekoliko faktora. Zavisi od osnivača, zavisi od toga kako je kompanija pripremljena, ali prevashodno zavisi od naslednika. Da li on, pod jedan, voljan, da li želi, pod dva, da li ume da vodi biznis u budućnosti, je li tako? Ovo ume, ako je željan, ovo ume može da se nauči.
E, ali sad dolazimo do tako jedne specifičnosti u tom celom transferu, jeste da ljudi osnivači, ovo što ste vi dobro primetili, znači najčešće ističu ono, srećom ja, jel tako, srećom ja partnera nisam imao, ili ako ima partnera, onda kaže, srećom sam se ja onoga rešio na vreme, a onda od svoje dece očekuju da oni funkcionišu kao partneri. Partnerstvo zahteva strpljenje, toleranciju, plaćanje cene partnerstva, da nekad progutaš i nešto što nije tebi po volji, pa onda čekaš da ćeš to sutra da naplatiš. I ono što je zanimljivo, kod ovih običnih partnera, oni su se birali. Ja ako sam s vama u biznisu, ja sam izabrao vas, svi ste izabrali mene, svesni da jedan drugog dopunjujemo, jel tako? I onda imali smo neke lepe trenutke zajedničkog rađanja kompanije itd. itd. Imali smo da smo jeli masti i leba, a onda odjedan put deca... To ste vi birali, partnere ste vi birali, decu vam Bog dao. Bravo, deca partnera ne biraju. Vi ste protagoniste jednog principa, da je u pitanju samo beli papir koji je moguće postaviti na stolu, završiti posao, ali biznis transfer i biznis partnerstvo sa jedne strane i ona narodna Vukova posledica, hortačka kobila, za prošćom je nevezana, jer kada su ćerke u pitanju, tu su zetovi. Kada su sinovi u pitanju, tu su snajke. E kome sada ponuditi taj beli papir, kako bi preduzeće ostalo i opstalo u vremenu eto, ovakvih brzih promjena? Ono na čemu ja insistiram na jednom listu papira na kome treba dati odgovore. Taj list, jedan list papira... Evo da iskoristim ovu priliku da zamolim, posavetujem one osnivače čija su deca mala, čiji su deca još u školi. Ovo je idealno vreme da oni napišu jedan list papira. Šta pišu na tom jednom listu papira? Treba da napišu. Tokom raspusta ćeš toliko i toliko da radiš u firmi. Ići ćeš, slaću te u engleske, francuske da učiš jezike, možeš da ideš preko leta. Da bi počeo da radiš u firmi, treba da završiš to i to. Direktor će biti taj koji završi te i te uslove, koji zadovolji te i te uslove. I tako, vlasništvo ću tada i tada tome i tome prepisati. Na jednom listu papira sam da sedne i da napiše dok su deca mala. Jedan list papira je najlepše pisati dok nema pritiska, dok ne znaš šta će od njih da ispadne, da ne ispadne ovog tata više voli, ovog tata manje voli. Nažalost, za mnoge je sad kasno za ovaj list papira jer su njihova deca velika. Kako nastaje jedan list papira kad su deca velika je puno važnije od toga šta na tom papiru piše. Zašto to kažem? Kad su ti deca velika, ne možeš da ga pišeš sam. Biznis transfer u većini slučajeva zahteva dugogodišnju, detaljnu i pravovremenu pripremu. Mnoga zdrava i uspešna preduzeća doživljavaju tektonske promene, a te promene i tekako utiču na poslovanje. U Srbiji je do skora bio slučaj da ono što dobro posluje, što ima reputaciju, da se često pusti da se ugasi, nego da se proda ili nađe partner. Bilo kako bilo, i Srbija se menja. Ono što vredi ima cenu, pa se trguje i sa time. A bez partnerstva ortakluka, da li berzanskog ili individualnog, nema jeftinih para za investicije, napredak i progres. Biznisa je mnogo. Među vodećima su održivost poslovanja i obezbeđivanje likvidnosti kompanija. Međutim, da li su danas kvalitetne poslovne prilike na samo klik od nas za profil i profit istražuje Milica Brković. U fokusu portala Biznis Berza su mala preduzeća i mali biznisi za nepunih godinu i nešto dana. Koliko je bilo objavljenih oglasa i koliko je bilo potencijalnih investitora i prodavaca? Pa za nepunih godinu dana bilo je blizu 360 oglasa i prodato je 35 biznisa. Znači, ajde da kažemo, nekih 10% biznisa je prodato preko našeg portala. Mislim da je to zadovoljavajući podatak. Kažem, mislim da je neophodna malo šira infrastruktura u smislu podrške prilikom tih transakcija, jer su, da kažemo, klijenti su dosta nevešti. Znači, kada treba da stupe u kontakt sa kupcima i kupci isto tako ne znaju šta
da gledaju, kažem, kada preuzimaju takve vrste biznisa, tako da, ne znam, pored nekih advokatskih usluga, poreskih savjetnika, tu će i tekako biti potrebne neke finansijske usluge, znači finansijskih i procenitelja imovine. Također, uz te biznise idu i određena oprema, poslovni prostor. Ono što smo mi primetili da je problem je što, kažemo, ta neka generacija koja sad se priprema za penziju, oni čak u nekim slučajima ni ne razumeju vrednost biznisa kao takvog, nego to poistovećuju sa vrednosti poslovnog prostora ili neke nepokretnosti koji su tokom nekog radnog veka kupili. A šta kupac dobija kada preuzme nečiji biznis? Da li on preuzima brand, istoriju poslovanja ili nešto treće? Pa to i jeste problem, ja bih rekao, ovaj prilikom pregovora, jer brand je jako teško proceniti, a ipak je to nešto u što je taj vlasnik ulagao, recimo 20-30 godina koliko je vodi taj posao. Kupci su nešto što je vidljivo, znači prihod je uvijek vidljiv, profit je vidljiv, troškovi su tu, tako da te neke stvari finansijske, tu nema problema, ali kad dođe do tih nekih, kažemo, neopipljivih stvari, znači koje ne možete da valorizujete, ako je neko, da kažem, druga strana valorizuje, onda tu treba praktično pomoć pri pregovorima. I zašto su kupci najviše zainteresovani? Koje delatnosti najbolje prolaze trenutno? Pa u Srbiji najbolje prolazi trgovina i ugostiteljstvo, bih rekao. Znači, to su dve neke delatnosti koje su najviše zastupljene, ja bih rekao, u tom sektoru i koje barem su se kod nas najviše nudili na prodaju. Na jednoj strani prodavac nudi svoj biznis, a na drugoj investitor želi da kupi. Trenutno kolike su cene na berzi? A imate biznise od, ne znam, 10.000 do 1.000.000 evra, tako da je veliki raspon cena, samim tim je i drugačiji su to poslovi, znači kad gledate imate od nekih malih kafića, restorančića, fast foodova do fabrike neke, znači koja ono zapošljava 50-60 radnika, znači tako da drugačiji su vrste firmi i drugačije su, kako bi rekao, firme u životnom razvoju. Znači imate firme koje su stare po 2-3 godine, imate firme koje su stare 20 do 30 godina. Što se tiče prodaje i transfera, to teško ide sa osnivačima, lakše se kupuje od onoga ko nije sticao. Sinovi i kćeri su emotivno vezani za ono što roditelji ne stvore, pa i od njih se teško može kupiti u Srbiji. Ali i zetovi snajke su u igri, sa njima pogodba lakše ide. Ovo treba znati, ali ne treba da znači, jer ovo je Srbija, brale. Gledali ste Profil i Profit, to smo mi, to je RTS, vaše pravo da znate sve.